premijer Aleksandar Vučić juče je otkazao sve sastanke i nije došao na posao u zgradu vlade, a njegovi saradnici nisu znali da kažu da li je reč o nekim iznenadnim državnim poslovima ili njegovo odsustvo ima veze sa aktuelnom bezbednosnom krizom. Vučić je juče naložio ministrima i nadležnim bezbednostnim organima da ne izlaze u javnost sa informacijama o oružju pronađenom u blizini porodične kuće premijera u Jajincima i u garaži u Novom Beogradu sve dok se istraga ne okonča. Premijer prema nezvaničnim ali pouzdanim izvorima neće mijenjati svoju ranije planiranu agendu, uključujući učešće na samitu Kina Plus 16 u Rigi od 5. do 7. novembra.